Znam, mora biti da je tako. Nikad se nismo sreli nas dvoje. Mada se tražimo podjednako zbog sreće njene i sreće moje. Pijana kiša šiba i mlati, vrbama vetar čupa kosu. Kuću. U koji grada svratim? Danin iz mutna polja prosut, u caram svetom dva prazna oka. Zurim u lica prolaznika, koga da pitam, gladan i mokar, zašto se nismo sreli nikad? Ili je već bilo? Trebalo korak. Možda je sasvim do mene došla. Ali ja u krčmu svratio gorak, a ona, ne znajući, prošla. Ne znam. Ceo svet smo obišli u žudnji ludoj, podjednakoj, a za korak se mimo išli. Da, mora biti da je tako.